gde ste bre ljudi? Danas ćemo snimati Score Hero. Evo ljudi, vidite, već sam počeo. Imam jedno srce, bit će ovo kratak klip. Gol. Pobjeda ljudi. Mislim, pobjedili smo. Još u 9-4. Idemo do pobjede, do 100, idemo, brate. Snijemo. Ne, ljudi, ne. Ovo kao da nikad niste vidjeli. Tako se pravite. Ne, ljudi, ovo nije normalno. Zla srca i 2 minuta će traje klip, možda neću nešto pričati o najavi kanala. Neću, to će drugi klip. U stvari ljudi, predomislila sam se on distrakt, nećemo raditi. Džabe ljudi, ne. Sljedeći klip nam ide najava kanala. Sad ćete da uradite, da bi mi podržali kanal, jer meni stvarno jako znači lajkovi. Prebacite se na moj kanal. Cool. Biće u stvari. Dobro je. To ljudi. Ti pobedi. Idemo u 7. ligu. Koliko znači? 2 minuta. Još 5. Teško. No, ok. To je malo nešto. Ajde, gledaj mi se prvi video, pa... No, ljudi, kakav mi video. Penal. Ne znam da li ćemo ga dati. Ko? Ljudi. Ajmo, ljudi. Za malo, ljudi. Ljudi, ovo mi se jako sviđa. Pola 11. Ću nešto prako. I ljudi, to je to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali. Vidimo se vrlo uskoro.